Bukvalno nisam kupio Octane i lobu, ne bi, ne bi mogao završim challenge. Slatra. Slatra, vina. Što radi igra toliko? Best boosted, it's base boosted, to Dimi, evo ga Dimi igra. Što rekao sam ja Jump Master, kad imam Paja Jump Master. Treba mi... Ćemo na Dimi Gun. Tamo ili jedno. Ili hoćete tamo. Jedan specifični screenshot. Ovdje je već kasno, sletimo. Mi treba. Blood Hunter. Svi će valjda ovdje da slete, ja mislim. Da. Jel ja streamujem? Mi imam ekstremno mnogo FPS-ova, ne znam zašto. Znamo isto mi. Slećemo vruće. Kako si imam lokovo FPS? Šta imam lokovo? Samo staviš na nula ono za... Šta nula? Pa kada onda ti kažeš željeni FPS kada ti pitao tamo, setim se, kažeš nula. Gdje ima ljubičestvo? Meni je konstantno 59. Ljubičasti shield je bio umjesto Dimi weapona. Osoba ovdje. Gdje je ovdje? Otišao na sam jumpetom negdje. Evo ga ovdje jedan. To je taj. Dvoje maybe. Živi. Eliminated. Je jedan. No hostiles. Ako nekome treba grenade ili nešto. Nađeš nešto, nisi još odlučio kada ćeš da. Nećeš reći 45 sigurno. Ups, nije hostile. Kontakt, to je knockdown shield. Oh. Leti Mozambik sa Hammer Pit. O, cheater je umro, Fog Champ. Jedna za cheater. Ha, Kinez. Ali Champion ga je ubio. Champion Kinez. Ne, Champion ga je ubio. Best boosted. Imaš i triple take ovdje, ne, Sentinel. Interesting weapon. Ne, čak. Neko se puca blizu nas. Da, ja isto sam čuo to. Mislim sam vidio scan ovdje. Ne, ja sam se odbacio scan. A tu ti si tamo. Ja ću da craftujem, samo sekund. A fuck, ovdje je crafting. Gdje ćemo? Ništa, ajmo vamo. Gdje si? Tamo. Neko se respawnuje. Neko se respawnuje. Mislim, nije daleko, možemo. I ovdje. Ovdje isto. Ha, na koji ćemo prvo? Ajmo na ovaj, ali vidim gdje je. Pa na ovaj bliž. Ajde, ajde. Evo, sad će ti iskoči. Iskoči je. Fuck. Fuck my life, ne mogu se popnemo za ovo. Šta ste čitak, gdje ste vi? Iza tebe, idemo s tobom. Nije krenem daleko ste nama ti. Neću Spitfire još. Ko fali, Laza fali. Ja falim, da. Dolazim. Samo nemojte da umrete. Kako ćemo? Aha, ovo... O, pobegli su ovi, prešli smo spoji. Kitty Catboy je umro. Noo... Catboy, Liam.
Može skeni još da vidimo, može da jesu. Da, to su se respawnovali, baš gde si stigao sad. Ne znam. Ovde neko, bio. Ali ne vidim još uvek one footstepsove. No hostiles. Jesi to ti? Da jesi. Jesi li to ti? Da ćemo, šta ćemo? Ja ću da skeniram ovo čudo. Tri hostiles detected. Unutra su, ne, nisu, spolja su. Nisu unutra. Jedan dolazi od, jedan je unutra. Znam što ti ne prolazi ovo. Jedan down. Jedno ga drugi tamo unutra. Ok, znam gdje ti. Jedni down. Hard and twitch. Ovde je. Krakovan. Diži me, diži me. Ima ljubičasti shield, uzmi te. Uzim, a. Ima Spitfire, neću. Jel se radi? Helmet here. Level 4. Mine's headshots. There is an extended energy back here. Znači ja to da uzmem, to beš imao nekao cool cooldown čudo. Ja već imam. I Rado uzmi purple shield, ima taj. Rado, ja ćeš se range. Si dobio frame, vidio sam si finishao. Yes. Gdje je ovaj helmet što si pingovao? A u ovom liku. Da, u tom liku je purple shield isto. Da. Nisam do tog. Nema ništa što vidi. Ima neku shotka, nema ima. Evo me kome treba medkit. Ima ovde dva isto. Još light ammo, a malo je 108. A vi sam. 120. Ovo ima gleda... Lijec. Sadest. Gdje ćemo? Ovo je osoba, osoba ovdje. Da, vidim ih, tu je levo odmah. A, ne ubacim ultimate. To nije bilo ni blizu, ali dobro. Nema multi još. Ja moram da se shieldujem. Eto ih levo, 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 levo. Možemo ih sačekamo okolo, dođite vamo. Čarge rifle. Jel dolaze? Ne baš. Puć se zdenije sa charge rifle-ima, ne može pušama to. Šta bi pušao? Da, ja ne gore. Ma ćemo okolo, ajmo okolo. Gde gore? Ne, sad će oni, evo pušuju, pušuju mislim. Da, jedan je blizu mene, baš i pored mene. Bazit ću smoke ovamo da ih zbunim, možemo idemo okolo sada.
Neće, neće, dođi okolo. Znaš koliko nam treba da stiramo do nikog? Znam, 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 ali će sve ima da stoje tamo, vrvim. Aj, lazu. Dođi, dođi tamo, dođi tamo, zvajte. Mislim, oni će bleje ovde. Znam, bleje će da toga kažem, zato što će čekat će to, stripljivi su. Ajmo okolo. Neće da bleje, mora se. Otišli se, mislim. U šta veliki malo? A ništa bit. Tu, tu bi trebao bude taj jedan lik. Je. Lik vidite? Ne još. Možda sam ja trebao da ostanem tamo da gledam da li dolazi ili ne. Ja, to bi bilo kaj 6-2. Tu treba budu blizu negdje. No hostiles. No, ostali su ovdje. Možda su ovdje su iz sajta sviđa. Bili su ovdje, ali otišli su izvada. Radiš footsteps, ono što? Ne, nikak, ništa skorije. Radi, healuj se to malo. Mislim da čujem nekoga kako lutuje ovde. Hajde, to sam. Hostile detected, ne znam gde je, evo vidim ga tamo. Jedan sam. Pa pucanje tamo s druge strane. O, pita ih. Skener je opet. E, na vrata, popat se gore. Ne znam gdje je otišao, otišao je gore, vjerovatno. Jedan down ovo. Jesi down ovo? Da, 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 da. Gde su... Tango sam gdje. Dole su, dole su, dole su. Unutra. Got eliminated. Tad ostaješ neko. Ne mislim da su to svi. Imaju dosta zlatnih stvari. Power for slatra. Ima još jedan digital, ima dva digital threata ovdje, what the fuck. Još jedan zlatni helmet. Šta, hemlock? Helmet. A, helmet, ja čuo hemlock, nema šta. Možda imam svi zlatne helmete. Okej. E, plus to 3 RP. Četiri skvat zlata. Ja sam... Ja sam plus 100. Koliko imate baterije? Evo... Ja imam jednu. Ja imam Phoenix kit bateriju, dva medkita. Kraftuj baterije. Ja sam ti baterije, da. Ja ću kraftovati, ćemo svi četvrtu. Samo... Mislim, mogu sam da ju uzem odavde, fazno ovde su bili, ja mislim, da. A, bro. Tri squads. To su vjerovatno ove što smo sada. Tri squads, tri squads. Ćao, krenemo u krug, pošto... Mislim da je neko lootovo ovo blizu nas. Okej, sad čekaj samo rajta. Thirty seconds. Ćemo sačekamo moj ulti. Može, ne bro, pušamo jako. Mislim, sačekat ćemo ulti, ali nećemo pušamo jako. 1 plus 120 RP, let's go. 128. 10 seconds. Rings just ahead. Polako, polako, polako. Čekamo da krene da broj manji dosta. Nemamo ideju da ćemo gdje imamo, ne? Možemo tu. Možemo, ajmo leo. Možemo tu, možemo ovdje. Gdje otiš svojeno? Ovdje ima care package pored nas. Ovdje. Pa ima ovdje.
Razdvojili smo se, ne smemo da radimo ovo. Lazo. Da, znam, došli sam sad da vi moj care package te bleje ovde. No, otvoreno smo, ajde stavimo negdje, ćemo se sakrimo. Ćemo ovde, ajmo ovde, ajmo ovde. Jedan je pao. Ajde, ajde. Lik je pao. Da, lik je pao. Znači, vjerovatno tu ispao. Fuck, pucaj me. Beži. Sa snajperima, tamo su negde. Baci sam smoke za tebe, beži, beži, beži. Jel možda bežiš? Mogu, mogu. Oh, what the fuck? Evo vidimo da će nas pošuju. S kim se pucaju? A neće, oni će da šekaju. Možda s ovim drugim squadom. To da, ajde, ajde, kad si Alex klikao ćeš Phoenix. Ajde, go. Da, oći, samo sekund, samo sekund. 5, 4, 1 je downovan nekome. Al sniper je. Ne, se, let's go. Ovo je dead. Jedan sniper je umro. Ajde onda. Gore su na crows. Ovde na crow. Ok, dole smo blizu, ne mora pušam, zato što prestali su da pušaju drugi. Bati sam ultimate. Bati su oni ultimate na nas. Ima plave shieldove, ima plave shield. Da, vrata se. Uđi u neku zgradu. Gore jedan. Neću da ostane ovdje. Dead je taj gore. Nice. Ovamo je jedan. Jel... Na drugom mjestu, druga kuća. Jedan je tamo, jedan je tamo. Jedan je su. I ovamo. Ubio sam ovom gore. Jedan je levo, kod onog black marketa. Da, jedan je kod black marketa i jedan ima iz druge strane. Sa svih strana su. Jedan je otišao tamo čak. Okupite se, dođite kod nas, Lazo. Gde ste? A dole, dođite ovdje gore u kućicu. Gde sam tebe. Jedan je otišao znači... skroz tamo nazad, je otišao jedan. Jedan je odleteo tamo. Gledaj tu, gledaj kroz prozor tu. Ne taj, iza tebe, iza tebe. Srešetkama, tu dole. To se to ti kaže. De? Triple fight, ne znam de. Ništa, blej unutra. Ništa, blej tu. Iza nas. Jel dolazi? Evo ga ovde. Low je, malo shieldom ostalo. Ja sam ga kako... Krakonje. Krakonje je skidio. Ovo. Neko iza nas grapple. Levo ovaj tog. Neko iza nas grapple. Ubio sam ga. Ali imaš bubble. Pušio vamo levo. Neko je na krovu opet. Bežimo vamo kod radeta. Gde je Lazo? Tu je Lazo. Tu sam blizu. Pucaj se. Okej, možemo. Ovi su na krovu. Nemam bombe. Ja mislim da je jedan na krovu taj downovan. Da, jedan se revivuje na krovu, verovatno. Pazite. Fuck, pazite. Ovde je posljednji lik, ima crni shield. Otišao levo, do, eno ga tamo. Oni su tamo revivuje. Tamo. Idem ja po njega. Ušao unutra. Bacio sam mu bombu unutra. Diži mi, paj, ne, radi. Neko mora ne poginuti. O. Dođi vamo, bliži. Sve! I karpaj im, sve. Prije, blizu su. Pajad, izlazi brzo. Okej, još jedan. Ovo je u daljini. Healuj se kad vrati se u dim. E, pogodio si ga, tu je dead skoro, tu je downovan lik. Fuck, ovde, krakon ovde, pa ja. Evo ga ovde. Ovde kod mene. Skoči dole, tu kod radite, prošao je. Mislim ja diže lika. Ovo ga, tu je. Yes! Let's go! Oh, uff. Bilo je blizu da čokim, a? Dobre, nice. Fucking hell, brat. Dve pobjede danas. Nice. Very nice. Volim svoje killove, brat.
Koli ti uzeo sve kilove, pitan li se? Volim svoj damage.